Jako je creepy, by the way. Čuo sam sam sa živim majkem. Sad sam jako istripovan. Čujete ovo, čujete i vi ili ovo? Kud sam došao sam? Oh my god, ljudi. Znači, meni nije dobro. Meni nije dobro, ljudi. Sasvim slučajno sam našao ratni brod koji nije u funkciji već duže vrijeme. Ovo uopšte nije bila originalna ideja za ovaj video, jer ovo je bio posljednji dan u Koreji, a vidjet ćete i sami kako sam došao do broda. Posljednje poglavlje u Koreji. Ovo mi je u isto vrijeme jako srećan i jako tužan dan, zašto danas idemo iz Koreje, završavam se ovaj naše putovanje, a u isto vrijeme danas dobijem tetovažu, tako da toliko sam ono, pomešana su mi osjećanja, plus sam nervozna zato što ne znam, nisam sto posigurna kako se to važu imati. God sam čitio kod nekog lika koji je umetnik i on uvijek vodi ima slobodu što se tiče smišljanja tetovaža. Znači, dobiješ ono što on smisli. Dogovarate se, ali opet je. Da. Njegove su ideje, ali fora što nije na tetovaža na žluci. Da. Ja sam došao kao podrška, god se bojala da ide sama. Znači, ja moram da blame 3 sata dok se oni tetoviraju. Jako sam nervozna zato što sam čula da na ovom dijelu ruke jako boli tetovaža. Da li će moja tetovaža biti art ili fart? Oh my god. Ovo je prvi put da se razdajemo u Koreji. Ideš kod drugog muškarca, se držiš za ruke satima. Oh my god, će to biti naslov? Neće. Ode Goca, ja sam odlučio malo da se proštam, pošto je blizu tu reka, nekih 20 minuta. A ako nešto volim u selu, to je da blejim na reci. Zašto im se ograda rotira, brat? What the hell? Mislim da sam pronašao takmičenje u golfu. Ok, besplatna zabava. Mislim da nije golf, ovo je neko boćanje. Sad ću pokušati da skontam kako funkcioniš. Što gaze, brate. What the hell, bro? Buraz, ništa mi nije jasno. Ok, 20 minuta kasnije ništa nisam skontao, odustajem. Idem malo u teretanu. O, brate, ovo nije sprnja. Zašto koristi moju težinu? Come on, man, that's too easy. Come on, man, that's too easy. Evo mi izgleda kao neka sprava za mučenje svega mi. Bro. Znači, ako ja sad slomim noge... Zaglavio sam se. Stani, odustaj! Ja ću ubit. Ajde. Čosti miris krvi u nosu. Slila mi se krv. Mnogo je gore nego što je izgledalo, verujte mi. Mislim da ću od sada da se držim samo ovih običnih vežbi. Ovaj trening je bio zanimljiva avantura. Sad moram malo se smirim da idem pravac do reke. Da iskuliram s ovim mojim mučenjima. Evo neki movie set. Baš bi volio da im što snime neku K-dramu, vjerovatno. Ovo možda čak i nije serija, možda neki film, pošto imaju baš ozbiljnu opremu. Uspio sam malo da zavirim iza, iako su me oterali da ne snimam. Ali sam malo zavirio iza, no, brate, ono, baš je ozbiljna oprema. Samo kamere koje snimaju, koje koriste. Hollywood shit, brate, ono, Alexa kamera, ono, veća, brate, od... Stari, ne znam zašto što pričam o tome, s obzirom da vas, vjerojatno, boli dupe za kamere. Se sprdaš, ovo je propeller od podmornice. Wow, what the hell? Če ovo ima unutra da se vidi. Oh my god, moram ovdje da uđem. Oh my god. Oh wow. Nemoj zaziti. Nemoj zaziti, možeš da uđeš. Wow, vrati, ali je mala podmornica. Znači, ne možeš se ispraviti. Ja, od ovih stvari ništa ne konta. Imaš kuhinju, vrati, su do peru. E, šta ima kod vas? Evo, moja žena se tetovira, ja blejim u podmornici. Šta se dešava danas, brate? Šta se dešava danas? Čude se pale rakete. Jo, Bože, nešto ne aktiviram, beži bre. WC šolja, oh my god. Epic pupu time. Ovo nisam pročitao kasno. Klikit ću ove prekidače. My bad. Ili radi? Ja sam uvijek mislim da je na dva oka. Kao teletabisima. Oh my god. Možeš i da ciljaš. Gledam kroz prozor ljudi napolje. Ovo je na... Gledam neku kira. Na cilju sam kira. Oh my god, možda zoomiraš. Ću prvo da snimam. Znači imaš ove ručke. Njih kad okrećeš, onda ciljaš. Ovo ti je zoom od zoom. A kontam da ne može se rotira, ne znam kako se rotira. Pogledajte ovo. Znači ja kad rotiram ovu ručku, ono pomeri. Viš da ciljam kroz prozor. Odzoomiraš. Izumiraš. Barat, gle kablova. Oh,
Samo snijem kablove za vešće, možda skipujete ovaj deo. Ali bi vešće tu uživo da gleda, ja meni ništa nije jasno vred. Svi ovi brodovi i podmornice su već bili naš ono aktivni. Recimo baš ovaj brod je bio 30 godina aktivan. Znam ljudi, ja sam teo da dođem do reke malo da izblejim, nisam očekivao da ću da istražujem rate, ratna vozila, šta je ovo. E, podmornica me skroz oduševila. Ali ajde vidimo brod. Ovo sam vidio samo u Transformersima. Damn bro. Buras, gled ti taj lanac. Znači od toga se sastoji lanac, koliko to može biti teško. Ja mogu podići. O, jo ljudi. Znači ovo ima preko 100 kila. Znači sad kad se nisam ustrao sve me boli, jedna sam pomerio. Znači bole me ramena, kičma, joj. Sigurno preko 150 kila. A sam boli me i šaka, sve me boli vrat. Brate, ali veliko ovaj brod, gle. God damn. Ajmo prvo gore. Brate. Nemoj zezati. Spadaš da tu stane osoba unutra. Čovječ ima lik i svoj brisač za staklo. Buras, gledaj ove puce. Koliko je to metkove pali, brate. Ja stvarno nemam pojma kako se ovdje završio. Nisam ni planirao da snijem klip, sam sad tako aj malo izblame do reke, do god se završi tetovažu. Ovo treba bude video tetovaži, ne brate. What? Tu su bili torpedovi. Torpedosi. Ne, torpedovi. Torpedo više komada su bili ovdje. I baš zbog ovoga bih htjela da se zahvalim današnjem sponzoru World of Warships. Zamislite to. Nisam ovdje sponzor ovog videa, ali ovo bi bio savršen video da sponzorišu. Ja više ne znam da li smijem ići vamo. Pogledajte ovo ljudi. No, damn bro, će ovaj bro da krene negdje, brate, je li aktivan? Oh my god. Damn, on neki radar, brate, šta je ovo ljudi? Ulaz je bio samo 900 dinara, znači vredi svaki dinar, ovo je tako moćno. Znači ovaj radar detektuje, razumeš, ostale letilice. I onda ih ovi skidaju. Toliko sam šokiran zato što ovaj brod je bio 30 godina aktivan. Mumis koji ono ima priče iza sebe, šta se tu sve dešavalo, koji su ljudi bili na ovom brodu. I se onako random jastom ako šetam, brate, blim, snijem za YouTube da me gledaju ljudi iz Srbije, brate, znači ono. Sad sam već zaintrigiran. Ovdje su bili kapetani. Ohoho! Wow! Oh, damn! Oh my god, možda se okrene. Može se okrene. Možda bi tjela ga probam, nikad nisam stavio šta na glavu. Ovo sve znači, ko to zna, brate, ali to iko zna. Sada mi krivo što god sad je sam što je proživljao ovo. Ja ovo što nisam polirao ljudi, rekao, ajde im šta ima, brate, nisam sad je ovako dobro. Šta je ovo? Sigre gluvih telefona. Uoj! Nije to to. Mogu ja da dam gas? Slučajno da upalim brenda kad ne idemo negde. A, ima dole nešto. Ajde vidimo šta ima dole. Brate, gdje sam ja sišao? Buraz, ja si izgubio. Izgubio ljudi, šta je ovo? Čudno mirišio struje, danger, ja se bojim struje, bret. Možda je ovo pre bilo opasno, možda sad nije. Mada se vrti onaj radar, tako da vratno ovo radi još uvijek. Idem ja odavde. Šta je ovo, bret? Aj, aj, ljudi. Ja čujem nešto, ovo kao onom Lostu, bret. Jeste gledali seriju Lost? Jako je creepy, by the way. Znači, usrstno se živim majke mi. Sad sam jako istripovan, ali čujete ovo, čujete i vi, ili to ovo? Jel' ovdje? Ovo je sobot kapetana 100%. Previše fancy, brate. Oh my god, ljudi, ja nisam znao će ovo biti toliko dobro. Gledam, ima model cijelog broda. Oh, gledaj njegov WC, brate. Tuš kabina. Ali baš nije neka WC šuljela. Full, brate. Ćao, ljudi, ne vidim šta ono pišti. Jako je creepy, brate. Jako je kao iz Lost, brate. Kud sam došao sam? Oh my god, ljudi. Znači, meni nije dobro. Meni nije dobro, ljudi. Previše creepy. Če ovo je bio neki komandni centar prije. Oh my god. Što više ne pišti? Gde pišti, brad? Evo ga. Evo ga radar, brad. Šta su detektovali? Moje debelo dupe. Se ove stolice rotiraju? Koliko on ima dugmića? Sedi jedna osoba i šta gleda ovaj radar i ima 40 dugmića i to nešto uradi. Znači jako mi kripuje ovaj zvuk. Ah, ja me sprdaš da ima još dole. Oh my god, brad. Evo, ovo su obične sobe, ja mislim. Moći su imali mikrotalasno, mi su to kasnije ubacili. Samsung mikrotalasno.
Ešte nijemo ni ono staklo. Ljudi, ja se gubim, znači ja ni ove strelice mi ništa ne pomažu, sam znači idem unazad. Šta je ovo burno, koliki je ovo brod? A tu su i jeli, brate. Oh. Izvinite me. O, oh, imali su kulš ovdje, brate. Pretpostavljam da su tu kukali, zašto moraju stavljati djedu pasulje. Pogledajte, svuda udara glavom. Tu je stavak, budem sagnut, pogrbljen. Brate. Imali su radionicu. Gle, brate, ono šta, brate, prave noževe. Kuju ko Saša. Brate, gle, ovo full mašine. To je ono za obradu metala, brate. Jeste, brate. Znači, ovo sad drveni metkovi, ovi zeleni. Gledajte koliki je taj metak. Naspram moje ruke, imam kao ono veće ruke. Sviđa mi se što su morali da zabarikadiraju, brate, WC, da ga neko ne bi slučajno koristio. Znači, gledajte koliki su njima kreveti bili mali. Jel, jako se radozvano prvo nalenja na kredu, im da mogu stanem. Ne mogu stati. Ja se vidim da mi noga viri. Stari, mogu, moram se skupim. Mislim, ja mogu stati u krevet, ali ne mogu stati, brate, ni u jednu drugu sobu. Pogledajte ovaj, 90% vremena. Bi mu razbijenu glavu. Morao bi s ovim šlemom da idem svaki dan svuda. Fit check. Nice, fancy, brate. Znači, pitanje šta se krije još dole, još niže. Nemam zezda, tu je bio frizer. Tu si vrijali i šišali, koliko moćno, brate. I like a cut G. Ja bi vratno bio frizer ili kuvar. Ne bi ja mogu pucati. Jel, ja čekam se vidim s Gocom. Da pokažem šta sam radio. Ima još dole. Oh my god. Aj sad već moram. O, oh, usko veće sobe već. Nice, tu svi zajedno spavali. Damn, još krevet. Damn. Šta rade s ovim dugmićima, bre? God damn, bro. Aj, ima još dole. Ja ne mogu više. Još samo jedan sprat. Bože, se treba posle popet gore. E sad mislim da si izgubio. Kako sam si išao dole, malo pre sam bio ovdje. Oh, ne. Ne. Pratio sam strelice, izgubio sam se, brat. Ja mislim da ima još dole, ali ja mislim da je to što se tiče naše posete brodu. Ajmo napolje. Evo, sveć metkovi. Oh my god, bro. Ja sam mislim da su ono malo pre bili veliki metkovi. Šta je ovo? Evo, ovo buši druge brodove. Damn, ovdje izazvan je veliki metkovi. God damn. Damn. Znači, ovo je bilo previše zabavno. Znači, savršeno, tamo mi Goca javlja da je završila sa tetoviranjem. Ovo je bilo predobro, znači, ubao sam cijel tajming. Tamo sam lijepo otišao u jednu avanturu, Goca završila. Da sam znao će biti ovako dobra ven nasumične avanture u Koreji. Svaki dan bi izašao napolje bez plana, pršta, najđem. Ovo mi je bio jedan od omijenih dana u Koreji, bez sprnje. Toko sam uzbuđen zbog Gocine tetovaže. Vi ne znate koliko je ovo big deal. Ona je o ome pričala već 6 mjeseci, ako ne i više. Tražila je lika u Koreji, hoće da tetovira nešto tradicionalno korejsko. Znači, aaa. Če ne umjeru da je neko ispred svoje kuće tako samo napravio Transformersa. Hyundai delovi. Va, znači ja ne mogu da verujem, brate. Koreja uspela da mi iznenađuje i zadnji dan, znači. Mjesec dana smo već tu i svaki dan se ja nešto iznenadim, čovječe. Sad ću jako blizu. Gdje je Goca? Oh my god, jako sam nervozan. Prvo žmuri da namestim. Ajde. Može. Oh. Oh. Hoćeš tako biti? Ko će tako biti? Buraz, ovo je predobro. I imam još jedno iznenađenje za tebe. Dobila stikere, a? To je njegova marama, ono. Nemoj zezati. Stikeri. Oj, to puno stikera je dao da, lik. Da. Buraz lik se počastio, znači. Kako je dobro tetovaža, Gocu. Bre, manji me poklon, daj tetovažu, gledam. Da ti vidiš to, Dario. To je toliko, nema šanse će ovako dobro biti uvijek. Tako će biti, pitala sam ga. Kaže, bukvalno tako, objasni mi kako da vodim računa o njoj sad 2 dana i to je to. Ja ne sjećam se sam vidio bolju tetovažu dole skoro. Ovako lijepo nije da sad radio. Sad ima ovo folija, brate, predobro. Brutalno. Što je bez folije, onako crispy, clean. Bol od 1 do 10, 14. Ja njega pitam koji je najgori deo, kažem ovaj. Tu je zglob tačno. I on meni ovako skroz savije i ovako tu mi, brate.
Ja. Zabadam iglu tu. Dario, ja već se kunem u životu, veći bol nikada nisam ostala u svom životu. Dobro, ja nisam išla na operacije i to pa ono. Ovo boli najgore, evo ti poklon. Ali kako je, brate, neko baš je ženstvena i lijepa. Jako, jako, jako. I baš je korejska, brate. Ovo je tako korejski znak, ovaj danče. Da, da. I nije toliko upadljiva, onako lijepa je, ali naš kao ono. Da, da, da. Nisi kada te bode u oči. Da, da, nije, nije. Vredi za sve pare. Vredi za sve pare. Ja sam bila, ja bi platila i dupo. Ne želim da idem. Još ne idemo iz Koreje, treba se prvo spakovati. Aha. Ovo je jako kvalitetan kofer, ako pukne sada... Neću kuću. Ne može, a? Ovako, ja se spijenim. Bukavno, nizu fizik. Ovo ne otvaram do Srbije. Bravo, Ari. Da smo kupili bokne. Čekaj, vrti mi su u glavi. Ne može. Pa izgleda normalno, šta fali? Aj, beš. Da, ne probam. Odmah ga, zato što pucit će, odmah. Ajde, brzo. Opuklo, a? A sad neš malo drugi zatvoriš. Ništa, nosim 14 dug 7 na sebi, šta fali. Kamere, ajoj. Zbogom prelepi stane, ovo je stvarno bilo poglavlje u životu. Spakovat ću život ceo, 4 kofera od 80 kila. Ja sam imao da ponovim još 30 kila. Da, pa zašto tvoja jakna je 5 kila, znaš? Ti si rekla da dobro izgledam u njoj, da je trebam da je kupim. Pa dobro izgledaš, ali... Aaaa, svađa u bradu. Toliko nam se nakupilo emocija i na sve to goci su baš falili psi. Znate koliko ih ona voli, a ovo je bilo najduže što su bili razdvojeni. A ja bi lagao kad bi rekao da i meni nisu falili. I tako je prošlo mjesec dana. Mnogo lepi stvari nas čeka sad kad se vratimo. Mnogo i obaveza i posla. S jedne strane, ovih mjesec dana je trajala ko nedelju dana. A s druge strane, toliko stvari se desilo da ono nisi toliko nam se dešavao pre u 3 mjeseca. Paradoks je neko čudan osjećaj. Goca, zaboravili ste Kerovi. Kerovi, Dario, nikad se više neće odvajati od njih, nikada više. Jao, pa gdje će moj dvojce? Pa gdje je moj dvojce, mrak? Knajt! Vrčano! Juhu! Daj mi! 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 Daj mi!